Prehlada, infekcija, grip ili možda čuveni jesenji bluz česti su u ovo doba godine. Promena godišnjih doba, vrlo toplo pa malo hladnije vreme i duža noć, lako umeju da načnu zdravlje osetljivih osoba. To je i razlog što se već sada mnogi odlučuju za korišćenje suplemenata ili nekih svojih oprobanih metoda u zaštiti zdravlja. Je li imate tu naviku, recimo, da kupujete već vitamine u tabletama? Da. Šta se najčešće kupuje? Pa najčešće ove šumeće ili Beviplex. Zbog ima kompleks vitamina B koje ja koristim jer sa 50 kg. Je li to dovoljno? Mislim da se malo pospeši i apetit i zdravlje. Pa dovoljno, dovoljno. Verovatno ima još nekih i šta ja znam, ali malo i kroz hranu, dosta voća, dosta povrća. Je li mlađi svet koristi suplemente? Kažu da je to nekako svojstveno mlađim ljudima. Opa, čekaj. Pa mislim da da, ali uglavnom možda ovi koji se malo posvete fitnessu i tako to. Je li koristite vi? Ne. Baš ništa od toga? Ne, nisam još ništa probao. A da li to znači da je vaša ishrana bogata vitaminima? Pa, mislim, trudim se, jedem voće, povrće i tako to, ne znam. Koliko imate godina? 80. Jel koristite ove vitamine, suplemente, tabletice? Ne. Ja juče kad ustanem popijem kapu, jednu, dve rakijice i to je najbolji lek. To je najbolji suplement, jel da? Da. Oligovit. Uh-huh. Da, koristim. Sve je u tom oligovitu, jel tako? Da, kompleks. Jel vam to nešto znači za zdravlje? Meni znači, nisam imala problema nikakvih sa prehladama, ni sa čim, ni ništa, sve je okej. Jel se piju suplementi, vitamini? Ne, sa... ne. A šta se pije? Pravio je sirup od jabuka, jedemo da. Jabuke. Pa ovo da, evo da, od voća, ovog, šljive, viš, pa imamo šljive u oktobru. Organske, neprskane. A, recimo. Sve naše isprstenike imamo, da. Boga. Znači, vitamini su u zdravoj hrani. Ne. U vremenu kada je sve teže stići do zdravih namirnica, upotreba suplemenata je dobar izbor, ali pod nadzorom lekara. Uvek kažemo da treba da se konsultuju pacijenti sa lekarima ili sa farmaceutima, iz razloga što postoji dosta faktora koji utiču na samo oslobađanje vitamina u organizmu, samo dejstvo. Tako da uzimamo u obzir prvo starosnu dob pacijenta, uzimamo u obzir da li pacijent ima neko primarno oboljenje, recimo dijabetes ili problem sa štitnom žlezdom, da bi znali kada u koje vreme da doziramo adekvatno vitamine. U ovo doba godine od minerala najčešće se koriste cink, magnezijum, selen i jod. Cink, znači on je najbitniji mineral i on inače ishranom ne može dovoljno da se nadomesti. Ima ga u zemlji ga nema onoliko koliko bi trebalo da bude, samim tim u žitaricama u kojima je inače prisutan i on mora da se nadoknadi suplementacijom. Pored cinka, cink uvek ide u kombinaciji sa selenom. Ukoliko pacijentu nedostaje još neki mineral, mora da se vodi računa šta može još sa cinkom. Znači, sa cinkom dosta toga stupa u interakciju, odnosno smanjuje samo dejstvo, potiskuje dejstvo cinka u organizmu, kao na primjer magneziju. Kada je reč o vitaminima, u vreme prehlada, gripa pa i korone, C vitamin je neprikosnoven. Bez njega nikako. Vitamin C je snažan antioksidans. Njegova preporuka uvek da ide ujutru, možda se neke optimalne doze su, da kažemo, 500 mg, 1000 mg. Mislim, sad je sve to diskutabilno, zavisnosti od stanja pacijenta, opet kažem, i zavisnosti zbog toga zašto bi pio, ali uvek preporučimo inače vitamin C. Zatim imamo dosta pacijenta koji imaju problem sa krvnom slikom, pa tu onda ubacujemo i gvožđe i B12, koji se inače uzimaju ujutru na prazan stomak. Treba da se vodi računa inače kod uzimanja gvožđa da mora da se odvoji od mlečnih proizvoda i od kafe bar sat vremena. Pored pravilnog izbora vrste, ono što je važno prilikom korišćenja suplemenata je vreme uzimanja, način i količine. Da bi se oni pravilno resorbovali, a naš organizam od toga imao koristi, uvek potražite mišljenje stručnog lica.